Možda mi pomoći pitanje, izvijem samo. Zaista odeš utisak dobrog čoveka. Da li je moguće da dozvoljavaš ki da se bukvalno iživljava nad tobom? A ljudi koji odrade neke stvari i postupke, prvo počinu od sebe. Stvari su tiko od sebe. Eto, ja sam se to već unao liciju... Luniju facu. I ispao sam, eto, napravio sam sebe napolju kao da sam neki agresijan, a ja znam da ja to nisam. Tako da, kogod nešto uradi ovde, on samo govori o sebi, o svom nekom karakteru. Što ja znam, ja sam prišao njoj normalno i rekao da sam možda me napadao za bilo šta što sam ja uradio, ja to ne poričem, niti da je to nešto moralno, niti sam ja sebe tu nešto pravo kako već kažu. Samo ne želim da budem napadan za ono što nisam uradio i da mi se dodaju neke stvari koje nisam uradio i to je to. Jednostavno, a to šta će drugi meni da pričaju, veruj mi da me zaista trenutno jedino briga odnosu mene i Lune, ne želim uopšte da se nerviram ni zbog čega, da sam se nervirao ovde. Tako da, ne dodirujem više, ravnodušan sam na duđi komentar. Nekad me samo pogodi, naravno, kad čujem, i zato sam i kad je bio taj snimak isto, dozvolio sebi da joj upadnem u reč, eto, kajem sa plično, nisam sačekao da se završi taj snimak, ali... Vidim po fanima. I više ja ću pamatiti. Sve što ljudi iznose ovde, prvenstveno govorio njima samim, pa tek onda o tome kome iznosu. Pa ja se ne bih složila s time da se iživljavam. Mislim, ta reč iživljavam, ja samo govorim istinu, to što on misli se tu dodaje, nešto ništa ne dodaje, a opet to je moje mišljenje i moj stav i to je opet moja reč protiv njegove. A to iživljavanje, ja bih rekla da se on iživljava nadamnom zato što kada mi pričamo verbalno, to je sve okej, ja očekujem odgovor od njega kada se mi svađamo i tako to, ali njegovo pokazivanje srednjeg prsta meni, sad dalje se izredim, kada mi govori od jebi, mrš, znači to mi je mrš kada se kjera neka i tako dalje. U svakom slučaju, i da si mi govorio te reči pred mojim životom, ti si javna ličnost, ti si ovde na televiziji. Ne, evo, ti si tako i prvenstveno, mi više nismo zajedno u emotivnom smislu. I onda još ružnije da mi takve stvari govoriš. I pritom se i ti meni učiniš što si učinio i opet još ružnije da mi takve stvari govoriš. Meni nije problem da se mi posvađamo, da kažem jednom drugom, ne znam ja šta, ali da mi kažeš mrš, da mi pokažeš srednji prs, da mi kažeš odjebi. Ti mi je rekao više puta, takve reči, ja tebi tu nikad nisam izgovorila, rekao sam ti jednom u njebi. Ali... A napolje? Rekao sam ti, mi u svađi, kad smo zajedno, kad smo zajedno u vezi, govorili smo svakakve stvari jednom drugom u četiri zida. Ali ti kada završiš sa jednom osobom, pogotovo ako učiniš na što mnaža, ono što si ti meni učinio, takve stvari, mene mi je bilo blanda, ali opet, to što ti kažeš, to govori o drugim osobama, o tim osobama koji to govore.